Ja bih ti kupila kuću. Znaš li kakvu? Znaš li kakvu? Sa hladom od loze i drvenim stolom i klupicom da odmoriš noge. I roštilj bi stajao tu, pored, i stolica koja se ljulja. A unutra, u kući, imala bi velika kuhinja. Cimet bele pločice, svuda puno drvo, velika radna površina i stolica. Da ne stojiš dok radiš, mamice. I tu bi bio veliki sto, sa klupama, za svu tvoju decu, i sve tvoje unuke, i sve tvoje sestre, i za njihovu decu, i za decu tvoga brata, i za decu komšijsku, i za neku decu ko zna odakle. U hodniku bi bila hladovina i lepi prekrivači na podu. I 2 sobe. U jednoj televizor, samo za tebe. I udoban kauč samo za tebe. U drugoj krevet veliki i ormarica ogledalom i fiokama i stolica sa tankim nogicama i medene lake drške na fiokama. Ono što si viđala po kućama i htela da imaš jednom. Tada kad su te nudili sokom po kućama, a ti si bila gladna. I kreme, puno koliko hoćeš za tvoje lice lepo. I nanule za tvoje noge. A gore bi bile sobe za tvoje unuke. I jedan tavan gde bi držala ono bez čega ne možeš. Moje stare parfeme, od tvoga sina lestve za gimnastiku, muf od tvoje starije ćerke, mirišljav, vojnike bez glave od tvog unuka, bolesnog, stari samovar, novine stare, novine nove, recepte koje nikad ne znaš gde su, knjige otvorene i zaboravljene slike. Mamice, ja bih ti kupila kuću. Ali ne znam da li mogu. I danas sam bez ičega. I sutra neću imati ništa. I još ti pijem krv, mamice. I još ti sedim pored kolena toplog, mamice. Bićemo jednom u kući zajedno. Onoj, da ne kažem kojoj, mamice.